Dan je divan i sunčan, a Suzi ovca je došla da se igra s Pepom. Zdravo, Suzi! Zdravo, Pepa! Pepa i Suzi su najbolje drugarice. Znaš šta mi se dogodilo juče? Juče sam bila do jezerca kod gospođe Patke. Pa, a ja sam juče... A onda sam bila do prodavnice sa mamom. Kupili smo hleb i šargarepe. Što je bilo? Ti previše pričaš. Samo bla, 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 bla. Stalno tako. Bla, bla, bla. Mama, Suzi kaže da previše pričam. Pa, i jesi mala brbljivica, Pepa? Brbljivica. Tako je. Stalno brblja. Stalno brblja. Bla, bla, bla. Nikada ne prestaješ da pričaš. Mogla bih da prestanem da pričam kad bih htela. Ne, ne bi mogla. E, baš bih. Ne bi. E, bih. Ne bi. Sad ćeš da vidiš. Neću nikad više ništa da kažem. Zdravo, Suzi. Zdravo, Pepa. Ne. Zdravo, Zoji. Baš lepo izgledaš. Hvala, Suzi. Imam novu haljinu. Zašto ćutiš, Pepa? Da. Zašto ćutiš, Pepa? Neću tako da se igram. A čega se to igrate? Suzi kaže da sam ja jedna brbljica koja ne ume da ćuti. Pa izgleda da je bila u pravu, jel da? Dobro, više neću da govorim. Nikada. Od sada pa nadalje. Zdravo svima. Zdravo, Deni. Zdravo, Deni. Šta je s Pepom? Neće više da priča. A, ko hoće grožđe? Hoću ja. I ja. Ne smeš da klimaš glavom. I to se računa. A ne smeš ni da trepćeš. Zdravo svima. Zdravo, Bebo. Šta nije u redu s Pepom? Nikada više neće da progovori. A zašto? Zato što previše priča. Nije tačno da previše pričam. A ti stalno hodaš. Evo ovako, gledajte me. Ja sam ovca Suzi. Jeste li videli? I kažeš... Miki, meki, bebe, bu. Ja ne zvučim tako. Pa u stvari zvučiš pomalo, Suzi. Eto, brbljiva si koliko i ja. Umem i ja da ćutim. Nije to lako. Sigurno nije ni teško, Pepa. Dobro, probaj onda i ti. Hajdemo svi zajedno. Da, pokažemo moje mami. Mama, mi ćemo sada da budemo tihi. Vrlo tihi. Toliko tihi da će da se čuje lopta kada padne na pod. Tihi kao miševi. Ali niste uopšte tihi. Baš ste bučni. Možemo mi da budemo tihi kad hoćemo? Probajte kad izbrojim do tri. Jedan, dva... Nisam još spremna. Dobro, sad može. Jedan, spremni? Dva, tri. Zdravo, stigao sam. Au, pomislio sam da nema nikoga. Pepa i njeni drugari se igraju ćutanja. Ne igramo se, to su ozbiljne stvari. Jo, Pepa! Pepa nikako ne može da ućuti. Jao, tata, izgleda da sam brbljivica. Ho, ho, to i nije tako loše, Pepa. Lepo je pričati. Ja mislim da si ti stručna pričalica. Tako je. Ja sam stručna pričalica. Ne, ja sam stručna pričalica. E, baš nisi. Ja više pričam. Ja sam brbljivija od tebe. Ho, ho, ho. Vas dve ste baš iste. Stvarno jesmo. Zato smo najbolje drugarice. Bla, bla, bla. Pepa voli da priča. Suzi voli da priča. Svi vole da priča.